Zlatana Petrović zadužena je za razvoj seoskog turizma na području opštine, pa dokle je stigao seoski turizam na području ove prelepe opštine? Pa mi moramo da se pohvalimo da prednjačimo u Srbiji po razvoju seoskog turizma, jer na području opštine Gornji Milanovac ima 80 domaćinstava kategorisani u 25 sela sa ukupno 572 ležaja. Većinom su nam prve i druge kategorije, što znači da imamo većinu soba dvokrevetni i sa kupatilom, što gosti najčešće traže, mada imamo i treće i četvrte, tako da se možemo pohvaliti da za sve goste imamo ponudu u seoskom turizmu. Kada je počeo ovaj intenzivni razvoj i koliko opština Gornji Milanovac podržava finansijski i na drugi način ovakvu aktivnost, ovakvu delatnost? Pa mogu samo da kažem da je prvo počelo sa integralnim razvojom Suobora i Koštunića sa jednim projektom od 1997. do 2003. kad se radio ceo kompleks u Koštunićima sa vajatima i da je to bilo zaživelo i da su Koštunići dobili najveće priznanje Turističke organizacije Srbije, turistički cvet, ali zbog nekih nerešenih imovinsko-pravnih odnosa radi i sada, ali ne onako kako su započeli na početku. Trebalo je tu da se proizvodi i zdrava hrana i mnogo čega da bude primer za Srbiju. Nije baš tako kako se zamislilo, ali se krenulo negde od 2000. godine sa razvojem seoskog turizma. Malo su u početku ljudi bili nesigurni u tome da li trebaju ili mogu da se bave seoskim turizmom, ali su brzo prepoznali perspektivu da pored bavljenja poljoprivredom da mogu da zarade dodatna sredstva i tako je komšija od komšije počeo da saznaje da to nije loše i tako je masovno počelo da se razvija seoski turizam. Biće ga još u narednim godinama, pogotovo što smo sad ovaj projekat što je odvojila Kraljevina Španije, Evropska unija za razvoj odabrala 4 regiona gde je upala i opština Gornji Milanovac za izradu master planova i još neki dodatni sredstava za razvoj turizma, doprineće u mnogome da bude još i bolje. Znamo da često na selu nije dobra putna i druga infrastruktura. Ovde čini mi se da je to ipak u redu i da, pretpostavljam, i opština čini napore da se ta infrastruktura izgradi ovde. Pa ne samo zbog seoskog turizma, opština je nekih 90. godina prednjačila i po dobroj privredi, pa samim tim je vodila računa o razvoju svih infrastrukturnih objekata i po tome smo poznati u Milanovcu, pa tako da nam je prilaz svim domaćinstvima, ne zbog domaćinstava, asfaltirani, većina domaćinstava imaju vodu sa vodovoda, tako da se možemo i sa tim pohvaliti. Da li je nešto porađeno na edukaciji onih koji žele da se bave seoskim turizmom? Pa ja mogu samo da kažem da ljudi kod nas uopšte u Srbiji, ja makar smatram, jer polazim od Milanovca, i sami edukovani, jer nisu to naši ljudi koji ne znaju da dočekaju gosta. Čim slave krsnu slavu, oni znaju šta je gost i kako se gost dočekuje. Šta vi očekujete od onih koji dolaze ovde? Šta im nudite u stvari? Šta je to osim prirode što može da se ponudi? Naši domaćini svi osim dobre hrane i smeštaja nude obilazak svih kulturno-istorijskih znamenitosti na području oko 30 km, pa tako tu je u blizini i Divčibare, Ovčarsko-Kablarska klisura koja ima 9 manastira, imamo i mi manastir Vraćešnicu. Znači,
domaćini su uvek na raspolaganju gostu šta oni žele i čime da se bave. Mogu da se bave i radovima u poljoprivredi ako to žele, da beru voće ili nešto tako, ali ako ne, oni mogu sami da se odaberu šta žele, da će da se aktivno obave nekim aktivnošću ili će da negde u miru i tišini čitaju neku knjigu i imaju svoje, što kažu, misli da uživaju u selu i u cvrkutu ptica i što kažu žuboru reke ili potoka. Da li mislite da je seoski turizam dovoljno promovisan na sajmovima, tamo gde bi to trebalo? Opština Gornji Milanovac je jedan od primjera dobrog marketinga, jer ima i film o seoskom turizmu, Prospekat, koji su ocenjeni od stručnjaka među najboljima. Film je dobio 3-4 nagrade, učestvovao na međunarodnom festivalu, na Sila festu i na Jahorina festu. Mislim, uopšte za nas su čuli svi, novinari, televizije, tako da oni dolaze sami. Mi marketing uopšte ne plaćamo, isto kao i vi. Vi ste došli da obiđete selo i napravili ste reportažu o ovome. I kako vidite budućnost? Vidimo da i država podržava razvoj seoskog turizma, konkurs za dodelu podsticajnih sredstava je u toku. Pa konkurs je izašao, sad koliko može domaćina da dobije, mislim, to je pitanje, mislim, je li mnogo više ima zainteresan nego što će da dobije. Dobiju sredstva, ali domaćini moraju da razmišljaju na svoja sopstvena sredstva, znači na svoju kuću koju imaju, da osmisle oko kuće, da bude zelenila, cveća i da bude normalno kuća čista i ona je već spremna za ponuda gosta. Ne mora da se očekuje, a nije loše da se dobije taj kredit. I da se u budućnosti, pretpostavljam, i poveća broj domaćinstava koji se s time bave. Da, samo bih rekla i to, mislim, iz iskustva u opštini Gornji Milanovac da 2, 4 ili 6 ležaja nisu rentabilne, jer kad se kuva ručak lakše i ga skuvati za 10 i 15 ljudi, tako da odmah u startu seoski domaćini moraju da razmišljaju sa većim smeštajnim kapacitetima, jer to je onda tek rentabilno da se radi u seoskom turizmu. I vas pitamo šta biste poručili ovima koji su danas došli kod vas u posetu, koji tek nameravaju da se ovim bave? Da se ne plaše, da mogu da se svi bave, sem što moraju da... Dakle, nije veliki rizik, a u svakom slučaju korisno je urediti svoje domaćinstvo. Korist može da bude velika, baš iz toga razloga. Znači, samo je uslov da ispunjaju zdravstvene i sanitarno-higijenske uslove i to je, mislim, što kažu i da su domaćinstva, mora da imaju ideju, želju, sposobnost, tržišno razmišljanje da se bave seoskim turizmom. Što se mene lično tiče, ja sam zadovoljna i više nego zadovoljna, ali meni je vrlo bitno da grupa današnja koju smo doveli, ljudi koji u stvari žele da se bave seoskim turizmom, da budu zadovoljni. Ja lično nisam sumnjavala uopšte u uspešnost ove naše akcije, tim pre što gospođa Zlatana, prva dama seoskog turizma, to sam rekli kad je predavanje bilo, zaista ostala na visini svog zadatka i obećanja da će zaista da nas provede kroz domaćinstva koja imaju šta da pokažu našim ljudima koji su na početku nekog svog uspešnog bavljenja seoskim turizmom. Obišli smo različita domaćinstva i to je ono što smo u stvari mi tražili, da naši ljudi se pronađu negde, da te neke svoje planove koje imaju u glavi da mogu dalje da realizuju. Mislim da puno im znači ovo naše današnje putovanje i da će u buduće možda i aktivnije da se bave tom nekom delatnošću za koju se i zalažu do sada. Naravno, ne bi krenuli sa nama da nisu na nekom ozbiljnom putu da se i seoski turizam razvije u našem kraju.